Za mesec i po dana biće završeno emitovanje časova na daljinu za osnovce i srednjoškolce, kaže ministar prosvete Mladen Šarčević i dodaje da učitelji i nastavnici već mogu formativne opisne ocene da prevedu u sumativne brojčane ocene. On je naglasio da se proces učenja na daljinu odvija već 5 nedelja, da je zadovoljan tokom nastave, da časove nastavnici sada snimaju od kuće. Mislimo da ćemo za mesec i po dana završiti sa emitovanjem časova vezanih za redovnu nastavu za osnovnu i srednju školu, rekao je ministar za televiziju Pink, a prenose novosti. Zadovoljan je i kako nastavnici i učitelji prihvataju formativne modele ocenjivanja i naglasio da već sada formativne ocene mogu da se prevedu u sumativne brojčane. Ocenjivanje će ostati problem za deo učenika, tamo gde nemamo visok stepen digitalnih veština nastavnika, rekao je Šarčević i dodao da će koristiti resurse školskih uprava, savetnike i obučenije nastavnike unutar škola. Kako kaže, ostaće posao vezan za završne i prijemne ispite, da postoji više scenarija, ali je najbolje o tome pričati za 4 nedelje. Upitan da li će školska godina biti završena na vreme, Šarčević je rekao da će biti završena i pre vremena, da je školskim kalendarom predviđeno da nastava bude završena 16. juna, ali da nastava traje i tokom prolećnog raspusta, da su bile nastavne subote i da je tako ušteđeno vreme. Nemojte da imate nikakvu paniku. Prilagodit ćemo sistem svim datim okolnostima i nijedno dete neće biti oštećeno, zaključio je Šarčević.